nebo bez oblaka. Postoji mesto gde vreme više ne žuri, gde svaki udah miriše na večni mir, a misli postaju lagane, poput sunčeve svetlosti što se preliva kroz krošnje. I juče sam na vodi uhvatila taj trenutak. Samo jedan nežni, zlatni titraj basa u levoj ruci, dok desna pleše svoju jednostavnu, večnu temu, bez težine, bez napetosti, bez oblaka. To nije samo zvuk, to je prasećanje na dom koji nosimo u sebi. Onaj trenutak kada ti srce zadrhti, a u tebi zavlada apsolutni vaskrsli mir. Nebo je danas potpuno čisto, a duša je pronašla svoj tonalitet.